Idemo sada na vožnju novogodišnjim vozom. Jelena je naša. Tamo Jelena, da li Deda Mraz stiže vozom ove godine ili čeka sneg da bi došao sankama? Pa dobro, i pitanje ko je zaslužio poklon ove godine. A ko nije, misliš da? Dobro jutro. Dobro jutro Jovana, dobro jutro Srđane. Pa prvo da kažem, svi smo zaslužili poklone ove godine i učinilo mi se da sam kroz prozor videla Deda Mraza, ali sada ćemo ući u voz da vidimo da li je zaista tu. Ono što je interesantno jeste da su meni rekli da njemu nije potreban sneg, već da je došao vozom, da mu je potrebna samo pruga. To je Deda Mraz. Novogodišnji voz se sprema polako. 15. decembra kreće na svoje prvo putovanje. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro, dobrodošli. Vi ste došli da nam pomognete ovdje da okitimo ovaj novogodišnji voz za mališane. Tako je. Čulo sam da krećete 15. decembra. Jeste. Srbija vozi ove godine od 15. decembra pa do 30. decembra. Ja sam oduševljena što vidim Deda Mraza prvi put ove godine. Deda Mraz je tu sve vreme i kontroliše da li mi kitimo i radimo sve što treba za mališane, da im podeli paketiće u ovakvim jednim vozovima. Znači, ovo su novi savremene elektromotorne garniture koje saobraćaju na srpskim prugama koje su elektrificirane. Tako da će dečica da se voze u ovim lepim vozovima. Kao što sam i rekla, od 15. decembra pa sve do 30. decembra u Beogradu, Novom Sadu, Vršcu, Zrenjaninu, Nišu i Užicu, kao i Kraljevu, mališani će imati prilike da se druže u vozu sa Deda Mrazom, da pevamo, da se igramo, da pravimo jednu magiju na šinama, jednu veliku žurku. Ja imam jednu molbu i jedno pitanje, ali samo mališani, čula sam da ste prošle godine imali decu od 25 godina. Ja imam 31. Može, evo dogovorit ćemo se odmah sa Deda Mrazom, da. Naše iskustvo je bilo tako, može. Naše iskustvo je tako da smo imali i bebe od godinu dana, a i mališane od 25, pošto su u pitanju slatki paketići. Cena karte za ovu nesvakidašnju vožnju, koja uključuje i slatki paketić, je 800 dinara, a za pratioca 400 dinara. Hvala, Dragana. Deda Mraza, jel možemo i mi koji imamo malo više od 5-6 godina, 7, a verujemo u Deda Mraza, da dođemo ovdje, da se provozamo? Svako ko veruje Deda Mraza može doći na novogodišnji voz. A pisma, jeste li dobili neka već? Trenutno pregledamo. Dobili smo već neku manju količinu, ali očekujemo i danas stiže još. Još pisam. Jovana, Srđane, ja ne znam da li ste vi pročitali ili bila je neka statistika pre nekoliko dana u Rusiji postoji taj centar za Deda Mraza i verovali ili ne, stiglo je 5000 pisama više nego prošle godine, oko 70.000 i 70% pisama su pisali ljudi naših godina, odrasli ljudi, tako da ako imate pismo i želju za Deda Mraza, tu je pored mene, ne treba mu sneg, poželite i uživo rešavamo i uživo ispunjavamo sve želje. Dobro, lepo. Hvala, pozdrav Deda Mraza.